Dobrodošli u još jednu epizodu s vama Saša. Evo već idemo opet Luthers Genetik. Vidjet će da smo dobri. Sad ćemo da sve bolje. Mi smo ovdje već bili. Sad ćemo da uzmemo naš tim. To je naš tim. Sad ćemo da nađemo. Vidite. Pogledajte. Znamo da nam ubije kralunka, ali vidite kralunk je najjači. Skoro je najjači, najjačiji do sad. I sad treba da se samo baviš koliko. Neću da trošim sad. Ajde. Evo, to radimo da bi mogli da spinimo, možda da vidimo. Dobro. Znači. Pa. Sada se gotovo. Eto, gotovo je to. Ali da vidimo. Tu imamo. Sada vidjeli smo 192. Sad ćemo imam kao film. Ne možemo, pa ćemo sad lepo da vidimo što možemo. Može sad lepo. Sad ćemo obilazime i oni daju pare pomalo. Vidite ovdje samo 10. Koliko nas? Koliko? Vidimo sad. Sad ćemo mi to lepo da vidimo. Ajde, ovdje ćemo. Koliko mi ih imamo 4 do sada.
Ja sakupim za njega. Ako je bude nešto stalo, uzeti ću. Kako ti? A da vidimo. Sve sam to možda... Ali ima i nekih boljih. Još malo da se boljimo. Da završimo sa njim. Ja tako imam šta da bivamo. Idemo šta da bivamo. Ništa. Ništa. Vidimo, ovamo dobivamo jednu srebrnu, jedan taj točin, dva ta, jedan taj i ovaj. Sad ćemo da vidimo. Dobro vidite, sad ćemo to. Imamo dva papiri. Umjesto ova tri. Jače su mi, ali možda je neko je pravo bio. Ali sa njim troje, bolje će da mi bude. Neće da se na zadnju. I vidite Evu, Miću, na zadnju išao na ovdje. Tako mi je bolje. Preću da završim. Znači, oni su prvi četvrti, to nije fair. A ćemo mi odmah da ih ubijemo. Samo će da ne, da neće da ga ubije. Samo će njega i neće da bi ga ubio. Muškomet mi je u ovom timu najjači, kao tamo Kronk. Idemo to, ne mogu baš svi. To je to, Orlando. A Kronk, kad ima te koloboj, 4 mogu pa trebaš. Zombije niko nema, idemo to i to, niko nema to za smrt, ali ima to. To. Ovo gdje smo. A 5-6 napada 3, to nije fair. Ja sam bio pametan. Opet njega. Ljubi čovjek.